Ove godine ćemo pasoše definitivno moći da izvadimo iz fioka i upotrebimo ih. Za sada srpskim državljanima bez ograničenja je dozvoljeno da letuju u Crnoj Gori i Albaniji. Jedna od omiljenih destinacija Srbima, Grčka, ponovo je dostupna za putovanja, te za letovanja ove godine imamo daleko veći izbor. U Grčku za sada možete samo preko Bugarske. Neophodno je da osoba bude vakcinisana ili da kod sebe ima negativan PCR test. U ovog trenutka možemo u Grčku preko Bugarske, dakle sa naravno sertifikatom bilo koje vakcine i PCR negativnim PCR testom kao alternativom. Očekujemo, ja sam juče imao razgovor sa grčkim zvaničnicima i sve ide prema planu koji smo dogovorili u Beogradu. Polako se Grčka otvara, otvaraju se kafane, restorani, danas su otvorene plaže, dakle hoteli se otvaraju za neki dan. Tako da očekujemo da taj datum 14. maj u stvari bude zaista zvanično otvaranje sezone i da od tog datuma već možemo onim glavnim putnim pravcem preko Severne Makedonije da uđemo u Grčku i tada bi trebalo da se pojavi ta još jedna alternativa za one koji nisu vakcinisani, a to je taj antigenski test. Dakle, to je značajno, obzirom da je njegova cena značajno manja i to će uticati da ljudi se ipak lakše odluče. U Hrvatsku možemo sa negativnim PCR ili antigenskim testom, a ista je situacija kada je Bugarska u pitanju. Kada govorimo o drugim državama, situacija se vrlo brzo menja. Turska u ovom trenutku je zemlja koja ima najveći problem sa koronom i ona je zatvorena, obzirom da je tamo i veliki verski praznik trenutno u toku. Mi očekujemo i najave su iz Turske da u ovom trenutku je neophodan PCR test, ali očekujemo da do kraja maja, eventualno u prvoj sedmici juna meseca, Turska izađe sa novim protokolima i ti protokoli bi trebali da budu takvi da se ne zahteva ništa za naše građane kao što je to bilo i prošle godine. U najgoroj varijanti očekujemo da to bude makar taj sertifikat o vakcinaciji koji će biti priznat. Ista stvar i sa Egiptom, dakle obe zemlje se masovno vakcinišu kineskom vakcinom, ne bi trebalo da bude nekih većih problema oko priznavanja sertifikata. Za Tunis, koji je zanimljiva destinacija, PCR test je neophodan, a sa njima se pregovara o priznavanju sertifikata. Kipar je izašao sa novim merama, naši građani su prepoznati da mogu dolaziti sa sertifikatima o vakcinama. Pak na Kipru kineska vakcina se ne priznaje, alternativa je PCR test. Španija, Italija, Francuska su zemlje za koje još uvijek nemamo nikakve protokole. Kole najavljuje se da će i tamo biti relaksacija tih mera od polovine juna meseca, ostaje da vidimo. Za sada smo u pripremama oko ovih zemalja koje smo pomenuli malo pre i veliki broj čarter letova je već zakupio, nikad je reč o Grčkoj, o Turskoj, o Egiptu, dakle to su i o Tunisu, dakle to su zemlje na koje možemo u ovom trenutku računati, dakle izbor imamo. Veliki izbor imamo, ali to ne znači da jedan deo odmora ne treba da provedemo u Srbiji, naglašava Aleksandar Seničić.